Pozdrav svima! Dobrodošli na moj kanal Ukusna hrana. Danas ću da napravim postne pogačice sa ajvarom. Za pogačice je potrebno oko 500 g brašna tip 400, 180 ml mlake vode, 20 g svežeg kvasca, 100 ml kečapa, 1 kaščica šećera i 1 kaščica soli. Za punjenje pogačica je potreban ajvar, za premazivanje postni majonez i posuću susamu. Aktivirat ću kvasac. Sipat ću mlaku vodu, šećer, dodat ću kvasac, i 1-2-3 kašike brašna. Ostavit ću kvasac da naraste. Zamesit ću testo. Dodat ću so, kečap i 1 deo brašna. Poklopit ću testo i ostaviti da naraste. Testo je naraslo, rastanjit ću ga. Testo sam rastanjila na debljinu od pola centimetra. Obeležila sam da isečem kvadratiće 6x6 i sada ću iseći. Na sredinu kvadrata stavljat ću po malo ajvara i zatvarati ih. Pogačice ću premazati postnim majonezom. Preko majoneza ću posuti susamu. Pogačice ću peći u zagrejanoj reri na 200 stepeni od 15 do 20 minuta. Postne pogačice sa ajvarom su jednostavno slano pecivo. Zanimljivog su ukusa i lepo izgledaju. Pogodne su kao lagana užina za vreme posta. Predlažem da ih isprobate.
Prijavite se na moj kanal Ukusna hrana, ostavite neki like ili komentar. Vidimo se sa novim receptom. Prijatno!